Dame i gospodo narodni poslanici, gospođo predsedniče, ja apelujem na vas da uložite vaš autoritet i da pitanja koja postavljamo ne budu samo isprazni posao poslanika, nego da stvarno vršite funkciju predsednika Skupštine i da učinite sve da se dobiju pre svega odgovori na već postavljena pitanja. Ima godinu i nešto kako ja postavljam pitanje vezano za imovinu Saveza komunista Jugoslavije, Socijalističkog saveza radnog naroda, socijalističke omladine i tako dalje, zato što je zakonom o finansiranju stranaka ta imovina stavljena na raspolaganje i na korišćenje u iznosu od 50% političkim strankama. Takođe, podsećam vas, gospođo predsedniče, da je tim zakonom ništavno svako uknjiženje od bilo čije strane na imovinu koju sam napred naveo i evo već godinu i nešto dana nema odgovora. Ja se plašim, gospođo Dejanović, da ovi žuti možda nisu zaposeli svu tu imovinu i koriste, a da oni koji po zakonu imaju pravo, to su ostale parlamentarne stranke, ne mogu da koriste tu imovinu. Ja znam da ima nešto oko 300 objekata koji potpadaju pod ovaj zakon, pa smo mi morali iz Srpske radikalne stranke polako da počnemo da prikupljamo dokumenta, odnosno informacije u čijim je rukama ta imovina. Ali mislim da bi Direkcija za imovinu Srbije morala da napokon odgovori i da dostavi Srpskoj radikalnoj stranci taksativno navedeno kompletnu imovinu sa kojim su raspolagale ove institucije i da u skladu sa zakonom da se omogući parlamentarnim strankama da se ova imovina koristi. Jer izražavam i bojazan da postoji mogućnost da se u međuvremenu ta imovina otuđuje od onih koji je trenutno koriste. Pa bih vas stvarno molio da napokon ja dobijem tu informaciju.